Hteo sam repliku, gospodine Milićeviću, jer ministar je sa mnom replicirao. Šta ste rekli, izvinite? Mogu repliku, pošto je ministar... Nemate osnova za repliku, dobili ste odgovor na pitanje koje ste postavili. Molim vas samo da se ponovo prijavite. Po amandmanu, izvolite. Hvala. Dakle, opet ja ne čuh odgovor, a ne ja, nego građani Srbije od ministra, zašto 300 miliona više košta Moravski koridor danas nego 2013. godine. Dakle, ja mnogo bolje znam od ministra, s obzirom da živim u tom delu Srbije, koliko dugo se ona javljuje, i isto tako znam da je ugovorena pripremljena cena za izvođenje radova od 530 miliona bila 2013. godine, kada je stopirano zato što je procenjena vrednost koju je radio CIP bila 480 miliona. A danas je to preko 800 miliona. Dakle, nije tačno da ne postoji cifra. To je vaša koleginica, ministarka, gospođa Zorana Mihajlović, sama rekla. Kada je potpisala ugovor, odnosno memorandum, izvinjavam se, to je moja greška, memorandum sa američkom kompanijom za izvođenje autoputa, a radovi treba da krenu polovinom sledeće godine. Dakle, ja sam to čuo od nje. Ako laže ona, onda lažem i ja. Dakle, 800 miliona evra je cifra s kojom ste vi izašli i potpisali memorandum na taj iznos. I ja zato pitam, šta se dogodilo pa je cena porasla za 300 miliona? Drugo pitanje koje mi ministar nije odgovorio. U skladu sa zakonom o zakonjenju, kad ćete srušiti nelegalan objekat na Pančićevom vrhu? Čije, ko je stvarni vlasnik, zašto ga ne rušite, postoji rešenje Ministarstva građevine, hoće li država da pokaže da postoji i da zakoni važe jednako za sve, ili će se primenjivati selektivno u skladu sa principima i željama Srpske napredne stranke? Zahvaljujem.